Ja kao nastavnik koji radi u školi sa decom, baš cenim ove programe Oracle Akademije koji nam omogućavaju da atraktivne alate ponudimo našim učenicima i damo im jedno znanje za budućnost. Oracle Akademija ima nekoliko različitih obuka koje nudi nastavnicima. Nastavnici kada se obuče onda mogu isto to znanje da ponude svojim učenicima. Ima usko stručnih alata i kurseva kao što su kursevi Java programiranja i kursevi baza podataka. Ja recimo radim u gimnaziji i onda sa mojim učenicima radim ozbiljno programiranje baze podataka, ali postoje i neki alati koji su zgodni za mlađe uzraste, za decu i čak i primenu u nekim drugim školskim predmetima. Na primer, alat ELIS koji pravi odličan uvod u programiranje za mlade može da se iskoristi u nekim drugim predmetima. Na primer, ako deca nešto uče iz geografije ili biologije, zašto bi pravili neku prezentaciju, mogu da kreiraju 3D animaciju, nešto što će da im bude atraktivno, zabavno, interesantno, a da kroz to prikažu školsko znanje koje su savladali.